zovem. A evo ti sam pravi. Možeš sada dok je muzika. Ajde, molim te, Sonja. Ja ću da snimim. Ima li ovde neko ko je spreman da odgovori na to? Šanke! Ovo je Gimli. Sviva vamo! Ajde ovde! Namjena ovo je Gimli, patulja. Znam. Da vidimo ko je ovde moj ovaj Sirjatovki i patuljak! Daj pivo donesi, ajde! Ne može. Ono je Lego. A pije pivo iz Rimenske. Da čujemo za patuljke! Ajde! Sutra! Ajde još jedan, da ne bude. Ajde! More u svoj jezdu u tom koji će mislim da pokrije. Film. Znate, Legova sve na trenutku kad je ovaj pao pod što Legova se komentarisao. Tako je, osjećam kefte nekako. Mislim da djeluje. Pa da. Prekini da me drmaš, ne mogu jednu normalnu sliku, jednu tebe. Da, umri malo. Da. Ajde da se mi. Ovo onda slika.
Ovamo. Tamo si. Molim te, Sonja. Ovamo. Ovo je 100% jedan od eurodomisina. Ovo iz početka. Ne mogu ti. Nije politički. Hoće? Evo sada. No je tamo je pored tebe. Vidjeli smo ga već 5 puta. Ja nisam. Narode, žurka se nastavlja, odmah ćemo nastaviti za neki odmah za 10 vremena. Uživajte u muzici i festivalu. Me drvo.